Ruka na Alanya, to nie. Ach! Što smo nagrnuli u zemlju? Šumac? Nije bila. Kako su ostali prošli? A? Kako su ostali? Dobro, ja se pregazio. Trebamo neko na haubu sjesi. Ajde malo, imao.
samo ispod gibnje, ba, šta ja ću? Ma ne, ja neko vitlom zakači, ne više. Ide i lakaš. Jedno 20 minuta, kako treba. Moram samo o... spojit se. Više ovaj što ti. Sve od jednog doma podovo. Ajde sad! Show, we're not.